Žana sam upoznao u teretani na treningu i tako u nekom razgovoru, između ostalog, on mi kao usput kaže, e vidi, ja se i bavim nekim kao nekom vrstom medicine, ali ako imaš neku povredu, ja u to vreme imam povredu koju vučem godinu dana, kod svih mogućih stručnjaka, doktora sam išao, ovih, onih, niko ništa nije mogao da uredi. I kažem, ajde. Rekao, nećeš moći da mi to središ, nisu mogli najveći stručnjaci, ali ajde, dođu kod tebe. I dođem, sećam se, koleno sam imao neki, bukvalno sam se u pola noći budio kao da me nož ovako nekom. I Žana ovako uzme nešto, ovde mi. Doći ćeš još jedan put i gotovo. Ja ga gledam ovako i kažem, a o Bože me, sad čuje još jedna budala. Znači, došao sam još jedan put, nisam morao ni taj put da dolazim. Nikad više u životu bol nisam osetio. Od tada je Žan moj guru, spasitelj, doktor, vrač, ne znam kako bi to rekao. Sve, uglavnom, svaki problem koji sam imao, veći, manji, Žan je bukvalno, evo ovako, kao rukom, sklanjao, prosto neverovatno. Naravno, i mnoge prijatelje i porodicu sam vodio oko njega i jednostavno, padne ti takav čovjek s neba i završi ti sve probleme. Ako imate slične probleme, muči vas uporan bol mišićno-nervnog sistema, javite se da ga zajedno pobedimo. Život bez bola zaslužuje svako. Poverujte u to.